Pored mene nije tata. Malo pored, suprug i sin. Ti, majstore. Pesma s. Sve sam stekla sama, sve na s. Dok smo se nas dvoje tajno voleli, drugi se nisu čak ni rodili. Jedan glas, Viki kaže, Mirjana se okreće, gleda da li je dobila još neku podršku. Ne bi trebalo to da opterećuje naše takmičare, što važi i za nju i za sve ostale. Peva svoju pesmu, skoncentriše se na ono što je pripremi i to je to. Kad imam ja daje, kad nemam ja prosi, sve sam stekla sama, na to se ponosim. Samo ne znam kako s bolom starim da se nosi. Jedan glas, međutim to nije dovoljno. Neophodno je da imaš dva glasa da bismo čuli drugu numeru, samo imamo jedan. A evo, produkcijski žiri je reagovao. Evo ga drugi, brate. Evo je druga pesma. Da li će ovo malo pomoći da se ona opusti više? I da uđe ovo, samo da sad ne ode koncentracija. Sada možda je neki prepoznaju, vide, daju joj podršku. Da sam sad na mostu, odmah bih se bacila. Samo u ponoć opet leđa videla. Preko dana spava teran je, noću bude luda, jednostavno takav je. Dalju dobar noću on nije. Cigani, udrite, sve mu pare noćas uzmite, neka se zaduži, kad kod me rasuži. Cigani, udite, kožu mu sa leđa skinite, da moli da mu platim dug, ko da sam u drug. Cigani, udite, sve mu pare noćas uzmite, neka se zaduži, kad kod me rastuži. Cigani, udite, kožu mu sa leđa skinite, da moli da mu platim dug, ko da sam u drug. A ja da mu ne dam, ne dam ni za lek, kad je danju čovek, noću ne čovek. Da, kaže tajanstvena, da, kaže Viki. Sada da vidimo kakva je situacija. Tri da za tebe. Marijana Šišić-Pavlović, 33 godine, iz Beograda. Mirjana, jo, meni piše drugačije, izvinjavam se. Dobroveče, Mirjana. Dobroveče. Mirjana ti piše, ali ne veze. Ajde, ne vidim, dobro. Čorano dobro, sam. Vidi, dobila si, a ovde je interesantna stvar, ovde, posle prve pesme dobila si samo jedan da od Viki, jedno da od Viki. I mi smo ti dali šansu za drugu pesmu i sad imaš tri glasa. Tajanstveni, Viki i Marija Šerifović.
Sad ćemo da vidimo ovde šta se dešava. Pa evo ja bih rekla. Ajde, ja možda. Sam ostavila da iz jednog jedinog razloga, a to je da negde taj broj glasova za njeno potencijalno pojavljivanje u baražu pojačam i možda negde vama olakšam ako i vi smatrate da ona treba da ide dalje, ali ovo večeras nije bilo sjajno. U odnosu na ono što smo slušali u prvoj sezoni, ja moram da budem iskrena, ovo večeras nije bilo loše, ali nije bilo onako kako ti umeš i kako ti znaš. Da li je kriv odabir pesama, šta se desilo, ne znam, nije bilo loše, ali videla si, bilo je nekako bez energije, pevala si brzu pesmu, publika ne reaguje, znači nešto nije bilo u redu, šta, ne znam, možda tako je pao pasulj, bože moj, ali eto, ako produkcija smatra da ona treba da ide u baraž, moj glas za to ima. Dokle si stigla u prošloj sezoni, Mirjana? Do trećeg kruga. Dobro. Jelena? Pa, ovo što ti je Marija rekla stoji. Pazi, pojedinci iz publike se bacakaju i da si pevala Kolariću, Paniću, pa se to nije večeras desilo. Znači, neverovatno kakav nalet smora se osetio u vazduhu. Pazi, ja pevala si dve relativno onako interesantne pesme uz koje može i da se igra i tako dalje. Marija te je prepoznala odmah čim si pustila glas, što znači da kod tebe ima štofa čim te je ona zapamada, ona je veštica, ona pamti i šta treba i šta ne treba, ali zapamtila ti je glas. A sa druge strane, eto, Viki ti je dala da, pa ti si po energiji mene podsjećaš na Viki, s tim, sa malom razlikom što Viki stvarno jede malo decu kako peva, a ti ne. Tako da... Znači, Viki, energija ti je... Izvini, molim te, da ja uopšte nisam pisala sam ovde nešto. Bolje što nisi čula. Pa ne, baš hoću, kako sam upratila, rekla si da je po energiji podsjećala na mene. Da. A gde si ti to mene videla na živom nastupu, pa možeš da posvedočiš da li je ona po energiji prilike kao ja. Viki, ja ne da sam te videla na živom nastupu, ja sam tvoj fan. I sam znala da me pratiš na nastupu. Ja sve tvoje nastupe gledam na YouTube-u i obožavam kako ti to radiš. Ali po energiji ste tu negde, po pevanju, daleko. Jelena, molim te, objasni mi šta znači energija. Neko se bori pevanjem, a neko se bori skakanjem. Dobro. Ja sam neko od onih koji se isključivo bori kvalitetom, onim Dobro. Koji imam, a to je moje pevanje, moji hitovi i ono što stoji iza mene. Tako. Kad sam trebala da odradim koreografiju koja je trebala da odradi, ja mislim da sam to uradila najbolje što sam mogla. Šta po tebi znači energija? Bilo bi lepo da nam nakon svega ovoga, koliko se družimo, objasniš šta je po tebi energija. Molim te, mene izvini, završila si, čekaj, izvini, gledala sam na Instagramu. Pa ne, obično kad nemaš odgovor, ti gledaš na nekom, kao, Instagramu. Da, na Instagramu. Objasni mi šta je po tebi energija. Da li je energija samo neko ko će izaći ovde da skače? Imali smo pevače u prošlom serijalu koji su skakali, vozikali, prevrtali se i sve ostalo radili, izvini, molim te. Ne vidim da su napravili neku ekstremnu karijeru, jer po tebi je očigledno samo to najvažnije. Mora nešto, kako jednom Marija reče, mora nešto i da se pevne. Tako je, tako je. Prema tome, onaj ko se bori pevanjem, njemu, ne znam, on ima energiju dok peva. Tako je. I u tom izvođenju. Aj mi sad ti lepo objasni šta je potrebno... Viki, ja sam te razumela, nema potrebe da širimo. Dobro, nema, aj mi objasni ako si me razumela. Ja sam razumela, jer meni ne treba puno da ja tebe razumem. Pa, na osnovu tvojih komentara jedna stotinka da znam, čak mogu da ti čitam i misle. Nije to toliko teško razumeti tebe. Ok, objasni mi, šta je po tebi ta energija? Vrlo si jednostavna u pitanjima, tako da ću ti odgovoriti sad. Ok, ajde. Evo ovako. U 21. veku ti si iz jednog prošlog talasa gde je stvarno pevanje bilo, što je i danas vrlo bitno, jedini faktor uspeha, ali sa pojavom interneta, sa 21. vekom, društvenih mreža, čak i MTV je sada pase i prošlost, sada se lestvica malo podigla.
Sada nije više kao nekada, kada je, na primjer, Zvorinka Milošević bila u piku svoje karijere, gde je bilo bitno samo pevanje. Danas je mnogo teže napraviti veliki uspeh, a to je da, pored dobrog pevanja, moraš i da izgledaš, i da si upakovan kako treba, i da imaš energiju, X faktor, harizmu, nazovi to kako hoćeš, i da si prisutan u svakom segmentu medijskom, od društvenih mreža, portala i tako dalje, da ti ja sada ne otkrivam toplu vodu. I sad se više obraćam i tebi i Viki. I sada je mnogo, mnogo teže, mnogo teže. Nije tačno. Ne, izvini, molim te, Zvorinka, nego ja nekada, sama hoću sa njom. Da, nego nije nekada. Tačno. Izvini, Zvorinka, imam ja samo Kriska. Čekam da... A, molim te, bude parlamentarna, evo, Zvorinka, samo čekam da Jelena završi, da, pa da je pitam. Samo da završim. Čak i u vaše vreme... A koje je to sada tvoje vreme? Mada to nije bilo toliko davno. Mada je u vaše vreme bez interneta, imidž je isto bio jako bitan. Bravo. Jel tako? Mogu da kažem. Pa znaš ti šta je Zvorinka bila u svoje vreme? Pa Zvorinka imala energiju kad ona krene ono... Molim aplauz! Saša, mogu da ja molim te samo da postavim pitanje. Zvorinka je obarala nas muškarce u to vreme, ne mislim mene konkretno, nego kakva je to energija. Izvini, molim te, opet... Ti si bila ludački energična, dobro se ja sećam. I danas sam, dozvolite. I ti na sceni kad si bila, ja znam, muškarce su padali u mesec. Ma super si, Zvorinka, ali čekaj, molim te, Saša, jako sam parlamentarna i čekam da Jelena završi, znači ne mogu da... Viki, veri mi, interesantnije me kada je ustala i Zvorinka Milošić nego ti kada nastaviš da pričaš. Dobro, tebi to nije interesantno, ostatku sveta jeste. Pošto ti kažeš da je ovo novo vreme potrebno i da se peva i da se skače. Znači, lestvica je se podigla, pa i Zvorinka ima više energije od devojke na sceni. Dobro, znači, hoćeš da kažeš i više energije od mene, je li tako? Da li sam replika? Čekaj, samo hoću da te pitam. Naša najveća zvezda je Ceca Ražnatović. Da li je ona skakala na bini ili je samo pevala? To po tvom mišljenju. Dragana Mirković, po mom, jeste. To po tvom mišljenju. Da li je Ceca skakala na bini ili pevala? Nećemo po tim kumovskim odnosima. Da li je Dragana Mirković skakala na bini ili je pevala? Dragana Mirković je, draga moja, ne da je skakala, nego je snimala filmove. Lepa Brena, ne da je skakala, nego je snimala filmove. Jeste na svojim koncertima. Ne da su igrale, ne da su radile na svom imidžu. Ne da su bile zvezde pre velikih svetskih zvezda, nego su shvatale show biznis na najbolji mogući način na koji ti još i gledao ne shvataš. Znači, devojko Šišić, Šašić, kako god da se prezivaš. Poenta je da je sad mnogo teže napraviti. Nemoj Šašić, nemoj vidiš, pa nemoj vidi, pa vidi Jace šta radiš. Biće ti Jace. Pa vidi Jace šta radiš. Izvoli Jace. Dosta, pa vi pričate 10 minuta ljudi. Pa pričamo samo. Jace, izvoli. Znači, mi trebamo sad odlučiti hoće li Viki u drugi krug ili neće. Tako je. Da, po tome to je tako. Ne, nije tako, Viki. Ne, nije tako, Viki. Ne, nije tako, Viki. Ne, nije tako, Viki. Da li je gospođa Šišić ili Šašić bila energična ili nije? Šišić, Šašić, Šušić, isti đavo. Tako je. Ja sam je pogrešila ime, a ti prezime. Da vidimo mi ovako. Da čujemo. Da se ovde ne aludira, jer ja sam čovjek ozbiljen, pre svega. Dok ne padneš. Sve mi se nešto ovdje vidiš. I čisto da upozorim Zvoniku, Aca Lukas ne sme da se prekida. O koga komentarišemo, Viki ili kandidata? Ako se prekida, otkače da bije. Ne, ajde, Aco, mene, molim te, pošto počelo nas. Kandidatki, komentarišemo. Evo ti fali energije, evo ti električne energije. Hvala ti, da. Energije ti hoćeš. Pod jedan. Pod dva. Ne slažem se sa konstatacijom moje vrle koleginice i drugarice Jelene Karleuše, da je onda nije trebalo imati, mislim, izgledi to, jer ja kao klinac pamtim kako je... Je bila interneta. Kad Lošić gledala tada kada je bila... Molim vas, aplauz! Pa ona sad izgleda bolje nego pola pevačka. Hvala lepo! Nakit, Vojislav Žakula, Stara Pazova, hvala lepo, stavljeni takođe, zaslužuje. Tako da, što se toga tiče. A što se tiče kandidata, da li je 21. vek, 22. 19. 38. Uopšte nije važno, ovu prvu pesmu Dane Bekuta si otpevala katastrofalno. I tako se ta pesma ne peva. Ovu Cecinu pesmu, da je nisam čuo, ne bih znao čemu se radi, uopšte pošto si otpevala nabacano, te s toga nisam dao glas. Eto, to je cela priča. Ja mislila da ćeš da je braniš. Dobro, idemo dalje, čekajte. Ajde, čuvamo, izvoli. Samo kratko. Može. Znači,
Upravo Jelena kada kaže da u moje vreme dinosaurusa, povuci reč, je bilo potrebno samo pevanje. Nije tačno. Sam iz Zvornika ja rekla i dinosaurus. Ako se vi osjećate kao dinosaurus, ja vas tako nisam nazvala, ali poštujem. Poštujem. Ja ću to shvatiti kao kompliment. Ali si rekla? Nisam ja to rekla. Da je žena iz doba dinosaurusa. Ne, ne, to sad to nisam. Sad ne, onoma. Sad ne, to sam pre rekao. A pusti, ona se ne važi. To se ne važi, sad da. Dobro. Bilo je važno sve. Možemo da kažemo bronzana je, bronzano doba. Bronzano doba. Kameno. Paleolit. Dakle, elem ovako, stane se na scenu i nešto se dogodi u sali. To se zove energija. Tako je. To je lična aura. Aura emituje mikrotalase. Mi svoju poruku, svojom pojavom, muzikom, dođemo do publike. Ili si došao, ili nisi. Kraj. Ima jedna stvar, sam moram. Ali ova devika nije dobila. Ima samo jedna stvar. Kad pričamo o tom vremenu, ja ću samo reći jedno ime i prezime. A vi ćete se složiti sa mnom. A ja imam dosta godina, mislim 48, i sve se kad sam bio klinac. Reću samo ime, u sve reću dva imena. Olivera Katarina. I svećam. I kraj priče. Da vam staviš da kažem. Dobro. Dobro, izvoli. Nisi bila savršena, to je tačno, ali to uopšte nije bilo toliko loše koliko sad to večeras ispade. Ja mislim da ti možeš mnogo bolje. I s obzirom na to da ja ponovo ponavljam, ne mislim da neko od vas mora da skače, da se prevrći i ne znam šta da izvodi. Ovo je takmičenje Zvezde Granda gde se isključivo prvenstveno ocenjuje dobro pevanje, a onda i sve ostalo. Ja sam se uvek u životu borila tim adutom, jer to imam, a sa pojavom ovih studijskih novih sprava, instrumenta, gde mogu falševi da se ispravljaju, gde može sve da se namešta, ti to možeš i bez toga. Samo da malo budeš sigurnije u sebe. Dobro. Hvala lepo. Da čujemo mi... Ej, da čujemo mi te jasno. Pošto i ja dolazim iz doba paleolita... Odakle dolaziš? Nisam čuo. Iz duba paleolita gore pomenuto. Kako? Koge je... Kako? Daj ba, nemoj me sada. Čekaj, stani. Kako si rekao? Pa? Zaspao sam ovdje dok vi polemišete o dinosaurusima. Ne čujemo dobro. Pa? Paleolita. A ne, ko je tebe šta pitu? Dakle, zaspao sam ovdje. Hoće da mu... Slušajući vas o polemici vezano za paleolit i dinosauruse. Ko je tebe šta pitu? I nije se složiti. Jelena Bona, daj pričam. Ja se izvinjavam. Stvarno nekulturno sam. Dakle, prva pjesma koju si pjevala je... Nije baš najsrećniji izbor. Šta gledaš, Bona, tamo vamo sam? Ovdje sam. Eto. Dakle, nije ti najsrećniji izbor ove prve pjesme, a drugu si, što bi rekao Lukas, pas da ne padneš. Nabacala si. Eto. Ali ti, da dok ti ovaj da... Da ti dam šansu. Slatka si. Hvala, hvala puno. Eto, to je to. E, dobro je. Bosanac. Pa, nisi bila dobra. I čini mi se da si bila i prošle godine i rečeno ti je sve. Sve si izgleda ponovila. Ti krajevi izdržavanja, taj vibrato neki koji te vuče s falša u falš, gore, dole. Mislim, prosto jedno, kako sam sebi pribilježio, ne mogu zapamtiti tri riječi, ali evo, zapamtit ću. Da nisi ti isto iz paleolita. aj ti polako. Pa ne, vidim, treba mu tri dana da te tri reči pronađe šta je napisao. Pa ne bi dalje, međutim, meni je nešto drugo interesantnije. Eto, bit će to bolje sljedeći put, nadam se. Ali... Bitnije je ovo. Ja vidim ovdje ima Jelena, Viki. Jelena, ko zmija ujeda, Viki kaže da se družite. Onome kako ona je digla ton, kaže, rekao si... Ko ujeda ko zmija? Kaže da ste ti. Ko je rekao da se družimo? Viki je rekla malo prije, bez obzira što se družimo, ne bi rekao po tonu, jesi, preslušat će se pa će se čuti. Ja vrlo pomno slušam. Viki je ozbiljna, ja se s Viki šalim. Ali, nije samo to u pitanju. Nego imamo i liniju
Izi i Jelena koja se slaže. Pa desila se perverzija jedna, Bosanac. Ko je tu, molim? Desila se jedna perverzija večeras. Kako? To je da se ja na jedan perverzan način konstantno slažem sa gospođom iz Vorenko Milošić. Ali ko tu ne smije... Čuda se dešavaju. Čekaj. Magija. Ko je tu kredibilan, a ko nije da se slaže ili ne slaže? Ko je kredibilan? Svako je kredibilan da se slaže ili ne slaže. Znaš kako, Bosanac, uvek u svakoj seriji i u svakom, da kažemo, to je bilo retoričko pitanje, Viki. Postoji jedan negativac i jedan pozitivac. Viki, to je bilo retoričko pitanje, a onda sad na Google pa potraži pod retorika da skapiraš šta je. Ti toliko pucaš od inteligencije da je to naširoko poznato. To je prosto neverovatno. Znači, ceo svet samo priča o tebi. To je prosto neverovatno koliko sam ja pametna. Koliko si ti pametna. Ti bi trebalo stvarno više da se družiš sa mnom, da pređe malo i na tebe. Obrazovana, ma to svi kipa. Dok krv ne pade, nema mira. Idemo dalje. Preliva na sve strane. Jadna, ti šta ćeš ti? Mirjana, evo, da ti mi kažemo ovdje. Evo, da rešimo ovu situaciju oko Mirjane. Gde ćeš, Marija? Pa šta mislite, kako je meni ovde sad? Između ovde. Vidi, bilo je ovde kandidatkinja i ovakih i onakih. Mi verujemo u tebe. Mi verujemo u tebe. I evo, Snežana ti daje i ja... Izvini što smo te malo prekrstili. Baci pet. A ako bude baraža, pokaži da možeš to onako kako treba. Mirjana, ja bi ti samo još kazala, molim te. Spremi se. Nespremno si došla večeras. Spremi se. Mirjana, draga, vidi kolika polemika se odigrala ovde u našem studiju. Spremi se i da bude energije, molim te. Znači sve od sebe, hvala najlepše. Hvala ti najlepše, izvoli. Nama ostaje da vidimo da li će sledeći takmičar imati dovoljno energije.